U Staroj Pazovi je viđena uzbudljiva utakmica sa dramatičnom završnicom i produžetkom, nakon koga su gosti iz Beograda ekipa Slodes zasluženo odneli pobedu na domaćinom Dunavom 93-101 u utakmici koja je jednako značila i jednima i drugima u borbi za opstanak. Uspeli smo da pobedimo, ovo je bio direktan konkurent za ostanak u ligi, zato je jako bitna pobeda za nas. Dosta nekih grešaka u napadu, izgubljenih lopti, lako primljenih poena i to je posljedica ovakvog poraza. Košarkaši Dunava su dobro počeli utakmicu, imali čak i dvocifrenu prednost, ali gosti nisu dozvoljavali da se suviše odlepe. 6 minuta pre kraja Banovčani su imali +8, ali tada Slodes pravi seriju od 12-0 i prelazi u vođstvo. Dunav uspeva da se vrati i ima napad za pobedu, međutim, Beograđani su se odbranili i izborili produžetak, u kom su bili mnogo konkretniji, skoncentrisaniji i sa više energije odneli dragocene bodove. Odbranili smo napad da uđemo u produžetak, borili smo se, herojski smo igrali i mislim da nam se to vratilo, i kroz sreću da pogodimo neke odlučujuće šuteve. Kažem, stvarno sam ponosan na moje igrače, imali smo mnogo problema i što se tiče povreda i što se tiče treninga, tako da sada situacija još nije tako dramatična kako se to činilo u početku, jer imali smo jako težak raspored. Veliki deo utakmice smo, da kažemo, imali neku igru, kontrolu, borbenost je dala rezultat, požrtvovanje. Međutim, u momentima kad je bilo najbitnije, jednostavno, taj stres koji se desio na terenu nije ispraćen na pravi način. Dunav će svoj skor od samo jedne pobede i 6 poraza pokušati da popravi na ne tako lakom gostovanju u Novom Pazaru već u sredu.